Gospodine Jovanoviću, evo danas se na pazarskoj strani Keja održava jesenji kros u vašoj organizaciji. Recite nam nešto i o organizaciji i o trkama, o programu današnjem. Na današnjem opštinskom jesenjem krosu imamo ukupno 29 trka. Od prve trke, to je trka za cicibanke, do zadnje trke zdravi sposoban za muškarce. Kros je krenuo u 10 časova, a završava se u 13.05. Nadam se da će ovako vreme da izdrži do 13 časova, da ne bude kiše i da završimo kros na opšte zadovoljstvo pre svega učesnika krosa, a onda i njihovih roditelja koji su došli da ih malo bodre i da ih gledaju. Za sad je sve u redu. Trke koje su prošle, a prošlo je 7 trka, su dosta masovne i ovo će biti jedan od najmasovnijih kroseva od kako ja radim kros u Pirotu. Šta je ono što deca dobijaju za osvojena prva tri mesta kada dođu do cilja? Za prva tri mesta deca dobijaju medalje, diplome, prvi dobija majicu i svi dobijaju slatke paketiće kao za novu godinu. Odlično, znači dobra motivacija da učestvuju u idućoj godini. Jeste.